Zdravo svima! Jeste li se uželjeli dobri klope? Jeste, nema problema. Ja ću danas da vam pokažem kako da napravite jedan super brzi i ukusni francuski krompir. Nadam se da će vam se dopasti. A ako vas zanima kako da ga napravite, nastavite gledati. Za francuski krompir nam je potrebno 700 g barenog krompira, 4 kuvana jajeta, 200 do 300 g kobasice, 2 sveže jajeta, 300 ml jogurta, 50 ml ulja, 2 crna luka ili mladi luk, brazi luk, šta god volite i sol i po ukusu. Za početak stavljam ulje za luk da se zagreje u šerpicu. Ovo ide na šporet, dakle da se zagreje, a ja ću da seckam brazi luk i mladi luk. Ako koristite crni luk, secite ga na rebarca, znači krupnije, a brazi luk možete ovako na kolotove. Ja ću iskoristiti ovaj zeleni deo zato što je on izuzetno ukusan. Luk sam prodinstala tek toliko da lepo omekša i odmah ću ga prebaciti u posudu u kojoj ću peći krompir sa sve ovim uljem, dakle nije potrebno da nauljite posudu. I to sklanjamo sa strane. Krompir sam obarila, kao što sam rekla na početku. I on se ohladio i sada ću ga oljuštiti. Krompir sam oljuštila, sada polovinu od pripremljenog seckam kao za musaku. Dakle, na kolutove, tanko. I sad ću ovaj krompir da složim preko luka. Sada preko ovog krompira dolaze na red kuvana jaja. Preko jaja ću staviti kobasice, ali ću malo malkice posoliti. S obzirom da ni krompir ni jaja nisu slani. Sada seckam kobasice. Preko ovih kobasica stavljamo ostatak krompira i to je to što se tiče slaganja. I za kraj onaj final touch je preliv. Imamo dva jajeta, njih ćemo umutiti. Sada ovdje dodajem pripremljen jogurt. Malo ću posoliti. I ovo sve su prelivam preko krompira. Krompir sada ide u rednu na 10 stepeni od pola sata do 45 minuta, ako volite onako malo reš, malo više reš. Dakle, rednu sam uključila da se zagre, a jedno 10 minuta pred kraj, to može, a ne mora, meni je lepše, ću naraditi trapist. Pa se vidimo tada. Moj krompir se baš onako lepo zapeko. Sada ću preko njega da rendam trapist. I vratit ću ga tek na par minuta. Znači ne na 10, nego na par, zato što već ima lepu koricu. Krompir se zapeko.
ste bi samo mogli da osjetite taj divan, divan miris. Ja ću sad da vam pokažem kakav je. Vidite kako se sir lepo rastopio. Mislim, s ovim sastojcima ovako nešto ne može da bude loše. Jedva čekam da se malo prohladi, da prionem na posao, na ručak. Nadam se da će mi se dopasti. Tražili ste ovako nešto brzo za ručak da sadrži krompir, a ja sam tu da vam želim isto. Vidimo se uskoro. Ćao!